Zdravo youtuberi i dobrodošli u novi video. Evo jednog, da tako kažemo, neplaniranog videa sa V210-kom. Dakle, 210-ka je učestvovala u jednom manjem udesu u Kneza Miloša u Beogradu. Dakle, evo sad ću da vam pokažem štetu. Dakle, evo vidite, uglavnom dobio je po rubu i izgrban je ovako ovde po vratima, evo i ovde ima oštećenja. Dakle, vidite šta se beše dogodilo? Pa prestrojavanje koje je moralo da se desi da bi se izbegao sudar. Auto ispred, ne? I onda je na mene naleteo auto koji se pored kretao i on nije mogao mene da izbegne, pa mi se nabio odatle tu. Da, dakle on je bio u drugoj traci i... Došlo je do naglog kočenja. Da, trasno ga dobro. Koliko je oštećenje na Peugeot 406? Pa on se dobro razvalio i juče smo bili u osiguranju, njemu su procenili totalnu štetu. Znači, Peugeot 406 ima totalnu štetu, a evo, Mercedes, vidite. Šteta što Burazer nije slikao taj Peugeot. Da vidite tu štetu na Peugeotu, inače Peugeot se baš dosta razvalio. Da li će i da ga popravlja uopšte? Neće. Znači, neće da... Aha, znači, vrata se otvaraju, rade sve, ali... Ništa. Vidite šta se desilo. Dakle, to je to, evo, snimit ćemo klip i... Vidjet ćemo da li možemo da ga popravimo. Da li možemo da ga popravimo, ne. Inače, ovaj auto će vrlo brzo da ide u đubre, je li tako? Pa, vidjet ćemo, neće, prodat će se. Prodat će se? Prodat će se. Pa šta može za ovo da se uzme? Pa on ovako ispravan je, mogu s njim da odem gde hoćeš, bukvalno da ne razmišljam, da će da se pokvari ili da. I slično. Mehanički je totalno ispravan. Pa, da. Jedino limarija, dakle. Vidite, i ovde je načeta. Da, mora, dakle, mora sajtne da se radi. Dakle, vidite li Mariju ovde. Dakle, ja sam radio. Vidite, krila. Vidite, ovde. Dakle, to su njegovi standardni problemi. Da. Li Marija je dosta načeta. Dakle, ima moralo bi dosta da se dobro odradi. Ovo strana je čak i dobra. Samo evo vidite ovdje, rubovi su nagriženi, malo površinski, ali ne strašno. Zadnji branik izgleda dobro, farovi su dobri sve. Da, on prolazi tehnički. Da, prolazi tehnički, ladno je prošao, ali sad samo mora se sredi ova strana. Sad mora ta strana da se sredi. Viš, on je odskočio, popeo se i ovde vidiš da kače. De. To nije bilo ništa. Inače ti kažeš da ga nasediš, to nisi ni osetio. Moj jogur. De. Znači, ipak je 210-ka jaka. On nisam se potresao uopšte. De. Dobro, to je to. Snimat ćemo kako pokušavamo da ga sredimo. I to je to. Sad mora da se popravlja. I evo ga, počinjemo dakle s radom. Dakle, skinuli smo tlačak i stavili ga na neke grede i sad ćemo vidimo što kaže. Da možemo ovako, ne? Nije baš lako, ili ne? To nije. Ima on tu nekog starog gita. Da, ima tu neki git. To zna koliko je to lupano puta.
ko zeznać. To nije ni malo jednostavno ispraviti. Ovaj, poprilično je zgužvano. Tamo sa donje strane je i trulo. Dakle, to će morati sve da se dole okrpi. Da se gituje. I tek na kraju da se farba. Što se tiče vrata, ovo bi trebalo da bude malo lakše, ali pa nije baš, ovo je nije baš, ali tu ima više. Možda će morati druga vrata. Idi bre. Morat će skine pod krilo. Da bi se lepo prišlo. Dakle, skinut će pod krivo, pa morat će da se skine da bi se bolje prišlo. I evo ga, pod krilo je skinuto. Nije bilo nekih poteškoća prevelikih, ali izašle. Vidite kakav je on tu, dakle dosta je tu propao. Što se tiče ovako samog ovog zadnjeg dela, on je ok. Nema tu bog zna šta. Dakle ništa, nastavljamo da peglamo. Šta je se udario, a? Udario sam. Dakle, kako ovo izgleda da je tanko i da je lako ispraviti, nije ni malo. Vidite. Ovo je veći čekić. Da, mora se jačim čekićem. Vidite. Vidite vi to koliko je to vaše, tu će sve morati da se okrpi, ja? No, da. Nije malo lak posao. Dakle, vidite vi, to se naravno nije videlo dok ovaj nije udario i evo sad vidite, taj truleždine dole. Inače, 210-ka i poznata po rđi. Kažem vam, on je ovako mehanički ispravan, motor je stvarno dobar. 2.0 benzinac na plin. Koliko ima na satu? Preko 400.000? Ne, skoro 400. Oko 400.000? 385. Na satu. Dakle,
Evo, peglamo i dalje. Čekaj, vidi sad ovo. Koji sad? Kako je savršen zazor sunce. To izgleda da nikad nije udaran. Ovdje samo sam napravio tu. Luftiracija. Jo, majko. Ovo je inače auto koji možda udarate i da ispravljate koliko god hoćete pute. Šest puta. Šta je sve preživljavao? Devet života. Devet života ima. Dobro, nemoj baš sve da pričaš, mora i da ga prodanije. Da. Inače, ovdje je, kao što vidite, gic debel pola metra. Ko zna koliko to puta gitova. To je fabrički. A? To je fabrički. A, to je tako fabrički. To u Mercedesu tako radi, za bolje zaštite. Pa nije to ništa. I u ogrebe. Jo, ogrebo si farbu. Jo, pa kako će sad to da središ? Ora kod. Da, kod ušanje. Ovaj. Dobš, šta će, da se opravlja mora. Biće problema, boga mi, oko ovih vrata. Vidjet ćemo kako će to moći da se ispravi, da se izvuče. Ili će morati druga vrata. Malo po malo. Dakle, evo ga, prešao je sad na vrata, ali izgleda da će morati druga vrata. Da, ovo je sve nabijeno tamo. Nabijeno, da. A dupli je ovdje lim. Da. Samo ne može se prići tu. Ovdje što ti zato. I ovdje ima, sam bojim. Da. Teško. Znači morat će druga vrata. Pa morat će. I ovo sve oko lajsne. Da. Nema ništa. A dobro, šta ćeš? Druga vrata. Što se ovoga ruba tiče, to se nekako ispravi, jel? Pa nešto ćemo tu još malo da doradimo. Da se doradi još malo i... Da. I to je to. A vrata će, znači, morati druga. Mora. A dobro, šta je tu je? Dakle, ovdje skidamo i kapucirum da bi probali da sredimo vrata. Mada ne ohrabruje. Ovaj... Ne gore, neće. Ta pacirom je skinuti. Ovo je
nikad nisu rađene. Da. Ti je ti te. Dakle, pokušavamo da spasimo vrata, je li tako? Ma da, pošto ovaj auto će se voziti još par mjeseci. Ide u penziju. Ide u staro vožnje. Pa i dakle, za delove. Da, ne isplati se ništa. To će se prodati ako neko baš da hoće. Da se zezda s njim. Za 500 evra. Za 500 evra, ne. Bog ja ga vidim. Gdje? I tebe i tebe što bi kupio. To je tu najgore. Da. Prosto. Ne znam šta da mu je. Sve manja rupa. Ne, ne. I evo vidite šta je do sada urađeno. Dakle, evo vidite, izvukao je ovaj rub i uspeo je malo da spasi ova vrata. Dakle, ipak neće menjati vrata, realno ne isplati se ulagati u ovaj auto. Dakle, ovaj donji deo morat će da se okrpi kao i rub ovako gore sa strane. Tako da to je to, eto, za sada. Vidimo se naravno kasnije. Naravno, ne isplati se ulagati ništa u ovaj auto više, jer ovaj još malo će ovaj auto da ide i da se ili proda ili u delove. Zdrav kod Ren. Tu je voda ulazila negdje u sajt. Pogotovo kad je on stajao tamo.
se seče. Fenomenalno. Sad je ovo već ukrajanje ovih limova koje treba da se navare na ovo mesto dole koje treba da se krpi. Evo vidite. Biće to dobro, a? Biće. Ali treba dosta da se radi oko toga. Krećemo sa varenjem. Prvog dela koji treba da se postavi ovde. To je još jedan deo koji treba da se ukroji. Čuti, evo sad. Za? Dakle, evo vidite kako smo to tamo sve morali da zakrpimo, kao i od ozda. Evo vidite ovde. Evo smo, ovo ćemo još malo da sredimo. Da, vidite i ovde ima dosta. Ovo ne može se ispravi, dosta je tu. Gde? I pocepano, evo. I tu gore može da se krpi, tako? O, nakon. Ne treba. Ma evo, kao ovo da izdrži pre 3 meseca, 4. Da. Izdrži malo i doviđenje. Dobro. Cepaj dalje.
održi se ovo poprilično, ne? Pa, da. I na posle. I evo, to je to. Što se tiče ove faze radova, dakle, evo, izvukli su vrata, spašena su, dakle, ono, onda je očišćena rđa i tamo je ispravljeno ono što je bilo čuknuto. Ovaj ovdje deo je napravljen novo, ostaje da se obrusi, naravno, ovaj bar. Ovo je sve napravljeno novo, kao i ovo ovdje unutra. Bilo je trulo. Bilo je to trulo, to je sve moralo da se sredi. Dakle, sad će malo da ga zafarba. Privremeno čisto. Privremeno čisto i ovaj najverovatnije sljedeći vikend da gituje, špric gituje i farba. Dakle, ovo je neka crna boja bila kakva, samo da ne zarđa. Dakle, čisto do vikenda da drži. I eto, to je to što se tiče ovog videa oko grubih radova sređivanja ove limarije od udesa. Lajkujte video, kanal zapratite, komentarišite. Do sljedećeg videa veliki pozdrav, a sljedeći video o ovome autu trebalo bi da bude gitovanje i farbanje ovog dela koje smo radili. Dotle, veliki pozdrav.